Beograd ili Šabac? Beograd, naravno. Zato što sam se, mogu da kažem, možeš. Zato što sam se rodila u Beogradu i prosto, ne znam, ovde mi je najlepše. Kako god svuda ide, ali svoje kući dođe. Ne znam, meni je ovde super. Dobro. Da li postoji neko sa estrade sa kim ne razgovaraš? Da li postoji... Ja sam bila iskrena, sve sam rekla. Da, pa gledam sad da li da... Pa ne razgovaram. Da, ne razgovaram. Ne mojim krivicom. S kim? Pa ne mogu da kažem, zato što nisam nikada pričala o tome i onda... Dobro, znači ne bi da imenujem, prosto nema potrebe, da. Ali da, ima sa kim ne razgovaram. Mislim, dosta njih sa kojima razgovaram. Dobro. Bukvalno sa svima, ja nisam svađalica i ne volim da se svađam. Ali naravno, kada je druga strana kriva, nisam ja stvar. Dobro. Ženska osoba u pitanju, eto. Dobro. Jer je znam ja. Aha. Sad je Jana u rebusu, razmišlja ko je. Zna, ne mora da razmišlja, zna. Ostali pozadi, jel? Da, ostali pozadi, je bukvalno to. Da, strašno. Kaži mi, da li te nervira priča koja je toliko puta potencirana, a to je da nije bilo Mileta Kitića, ne bi napravila veliki uspeh? Da, naravno da me nervira, zato što to apsolutno nije istina. Jer on nema nikakve veze sa mojom karijerom. I to je to, mislim. Ne bi dalje da... Tačka. Pa, tačka. Da li imaš brod? Brod? Pa imam. Mogu to još tiše da kažem. Dobro. Da li se koristiš lažima kada kasniš na emisiju ili kada te zaustavi policija? I da li tada... zloupotrebiš to što si Sandra Afrika? Uvek zloupotrebljavam to što sam Sandra Afrika. Da bi... Uvek, ali bukvalno uvek. Kada god zovem za, ne znam... evo, na primjer, kao danas da se isveniram, uvek zovem i kažem ćao. I prefina sam tada kada mi nešto treba, da. Ćao, Sandra Afrika, ovde komšinica. Jel imate nešto slobodno, molim vas da mu ubacite? Ja tako žurim kasnije, evo sad su mi javili popolno. I onda tako, da, i onda oni meni kažu da, naravno da imamo. Ko će da me odbije, naravno da uvek koristim to. Ali kad tako slatko kažeš, dostava hrane kad je u pitanju, isto kad je dostava hrane. Da, to najčešće radimo. Da, kad je dostava hrane u pitanju i tako nešto. Ja uvek kažem da bi naravno bi doneli brže i da bi se potrudili da to bude sve kako treba. Opasno je, znači tačno je da se otrov čuva u malim bocama. Pa ne, ja mislim da to... Da to svi rade. Da to svi rade, da. Samo se neki poliraju. Da, ja to nisam na početku... uopšte znala da iskoristim, zato što sam bila, onako, da kažem, klinka. Bila sam jako mala i onda me, bukvalno me bilo sramota da kažem ovde je Sandra Afrika. I onda Sandra, dok je objasnim ko je Sandra, prođe voz. Tako da, sad kažem lepo i uvek to se kako treba. I za sam kraj, da li si imala svoju VIP simpatiju? Znači, neko sa estrade da ti se sviđao? Pa nisam. I kao klinka? Ne. Ne, nisam imala simpatiju. I dan danas, sad kad me pitaš ko je, ne znam, najbolji frajer na estradi ili najbolja riba na estradi, uvek, naravno, mogu da kažem, ali nije to ta, Dobro, da. Nije mi simpatija, mislim, da mi se sviđa sad kao da mi se sviđa, ne. Ko je po tebi najseksipilniji muškarac, a ko najseksipilnija žena u Srbiji? Evo, na primjer, za muškarca reći ću Saša Kovačević. On mi je onako baš zgodan i lep dečko. Moj komšija, veliki pozdrav za njega. Lep komšivok ima ovo, Sandra. Molim? Lep komšivok imaš. Da, divan, baš lep. A od žena, pa ne znam, ima dosta lepih žena na našoj sceni, da. Tako da mogla bi da nabrajam sada do sutra. Stvarno ima. Stvarno ima i lepih i zgodnih, tako da... Sviđa mi se. Ovo baš je bilo iskreno ono do kosti i hvala ti puno na tome. A i nisam ja bila strašna. Ma ne. Kod mene je sve cveće i proleće.